tokom Evropske nedelje sporta, koja se obeležava pod sloganom Budi aktivan, u Pirotu u sredu od 12 do 15 sati na trgu ispred Doma kulture, manifestacija koja će okupiti članove svih sportskih klubova i sve zainteresovane građane. Sve to s ciljem da se što više dece, mladih ali i starijih, uključi u sportske aktivnosti. Je jako bitno što će svi klubovi imati svoje sportske mini radionice na Belom trgu, očekuje se lepo vreme moći ćemo svi da sa svojim sprama i rekvizitima i svojih sportova prikažemo građanstvu, prikažemo preškolskom uzrastu dece, mlađem školskom i starijem školskom uzrastu, ono čime se klubovi bave. Ovo je i drugi sportski izazov Pirota i Zaječara. Ove godine manifestacija nema takmičarski karakter, ali je i dalje važno da se što više ljudi okupi i promoviše zdrav način života iako svi znamo da je glavni motiv u sportu motiv sportskog dostignuća, neka naše sportsko dostignuće bude trg ispred doma kulture, da se okupimo što više, da što više skačemo, da što više radimo, da što više učestvujemo u fizičkoj aktivnosti i da damo primjer svima, ne samo mladima, već i starijima, da je pokret život i učinite bolje jedan korak ka reci, nego ka apoteci. Neka reka bude trg ispred doma kulture. Podrška i Saveza za školski sport Pirota. Članovi Saveza će preko svojih matičnih škola učestvovati u ovoj akciji i podržati sve ono što se bude održavalo na Belom trgu. Što se tiče teniskog kluba, teniski klub će sa svojim članovima izaći na trg, namestit ćemo jednu ovaj, mrežu koja je mobilna. Bitan preduslov za organizovanje sportskih aktivnosti je dobra infrastruktura, na čemu je, kažu iz sportskog centra, dosta rađeno u saradnji sa gradskom upravom. Ovo je samo jedna od akcija u koju je uključena ili organizuje ova ustanova, a sve su do sada, kažu, bile veoma posećene. Tako da smatramo da je taj neki nivo sportske kulture kod naših sugrađena, pre svega kod dece, na jednom višem nivou, ali uvek se treba truditi da njega povećamo. Akcija koje će se održati na Belom trgu je jako bitna, pre svega za mlade. Pirot je jedan od osam gradova u Srbiji u kojima se obeležava Evropska nedelja sporta, pod pokroviteljstvom Olimpijskog komiteta Srbije i Ministarstva omladine i sporta. Inicijativu je pokrenula Evropska komisija pre pet godina, između ostalog izbog podatka da se svega 12% dece bavi nekim sportom. Cilj je popularizacija sporta i fizičke aktivnosti kao zravih stilova života, a naročito među najmlađim kategorijama stanovništava da od ranog uzrasta steknu neke zdrave navike i zdrave stilove života, a cilj je u perspektivi u budućnosti da imamo zdrave generacije koje će biti nosioci društvenog razvoja. Biće organizovano i takmičenje put oko Evrope za najbolje nagrade Evropske komisije. Najaktivnija škola i klub dobit će nagrade Olimpijskog komiteta Srbije. Organizatori pozivaju sve zainteresovane piroćance svih generacija da učestvuju u ovoj manifestaciji.